U sali kulturno-obrazovnog centra ŠID, nakon prve etape u kojoj je izmenjen i proširen pod pozornice, odvija se druga etapa rekonstrukcije. Za ove radove opština ŠID je po projektu Sačuvajmo kulturu ŠID-a dobila iz Ministarstva kulture i informisanja 19 miliona dinara. Predsednik opštine ŠID, Predrag Vuković, danas je posetio kulturno-obrazovni centar i upoznao se sa tokom radova. Još jedan projekat koji smo počeli u 2017. godini privodi se kraju. Nadam se da će biti završen do Svetog Save, ovaj mesec znači. ŠID će imati najlepšu salu, ja verujem, u Sremu, ako ne i šire. Zahvaljujem se mnogo Ministarstvu kulture, jer da njih nije bilo, ne bi ni ovoga bilo. Rekonstrukcija u drugoj fazi radova podrazumeva zamenu starih sedišta, zvučnu izolaciju zidova, električnu instalaciju, kompletnu scensku opremu, novi plafon kao i pokretni pregradni zid između partera i balkona. Po završetku ovih radova ŠID će imati savremenu multifunkcionalnu salu. Nama je bio cilj da prilagodimo ovu salu 21. veku i kad smo aplicirali za projekat, to nam je bila glavna ideja. Jer ovaj grad je i mali gradovi slični ŠID-u su dali puno velikih ljudi sa dosta skromnim uslovima. Mi smo htjeli i to je ministarstvo podržalo da probamo da vidimo kako će to izgledati kad budemo imali uslove 21. veka, slične kao što imaju gradovi u Evropi ove veličine. Prema rečima nadzornog organa, svi radovi biće završeni u predviđenom roku. Izuzetna je bila kooperativnost projektanta i ponavljam lokalne samouprave i izvođača. Nećemo probiti rokove i mislim da će i finansijska konstrukcija uspeti planirana da zatvori sve ovo. Znači, za sada teče sve po planu, radi se u dve smene, očekujemo završetak u ugovorenom roku. Projektom rekonstrukcije obuhvaćeni su spoljašnji i ulaz iz kafea, a predviđena su i mesta i prilaz za osobe sa invaliditetom. Završetak radova planiran je do 27. januara, kada će vrata kompletno renovirane savremene sale biti otvorena za posetioce i sve kulturne događaje u ŠID-u.